Činjenica jeste da jeste neobično, što imaš svega 14 godina, a prvu si pre 2-3 godine, je li tako napisala? Tako je, prvu sam izdala sa 11 godina, a drugu sam napisala sa 14 godina. I od uvek volim da smišljam i pišem pesme i to mi je nekako sastavni deo mog života. Pa to je lepo da si ti našla negde tvoj smisao i poentu već tako u mladim godinama. Kaži mi kako je to počelo, da li se sećaš kada si napisala prve stihove, o čemu su oni bili? Prve stihove sam napisala u prvom razredu osnovne škole. Uglavnom su bili bazirani na prijateljstvo, drugarstvo, moju porodicu, članove porodice i na neki taj dečiji pogled na svet. Vrlo je pevljivo, vrlo je kvalitetno. Vrlo je autentično s druge strane. Neki baš vojvođanski, je li tako, miks je u pitanju? Jeste, mi smo izabrali da promovišemo to kao Laloški swing. Naime, to nam je osmislio, odnosno u jednom članku je jedan vaš kolega je to napisao kad nas je slušao da mi sviramo u stvari Laloški swing. Porodične vrednosti kakve su u Srbiji, porodične vrednosti kakve Dveri vide i ono što bi trebali da promenimo i uopšte želeo sam da ukažem na ozbiljnu diskriminaciju koju se trenutno dešava i koju trenutno trpe trudnice i porodilje u Srbiji donošenjem novog zakona o finansijskoj podršci porodici. Između ostalog, u tom govoru sam istakao bez ikakvog omalovažavanja da je u trenutku kada mi promovišemo ovde porodicu, mi smo u Srbiji te nedelje imali čitavu nedelju promociju takozvanog Prajda i tako dalje i tako dalje, ali ja se zaista time ne bih bavio u ovoj emisiji sada, previše mi je lepo da bih trošio reči na to. Taj tim je uputio kod Vlade Verešana, da će meni to biti možda malo interesantnije, pošto ja nisam teo klasiku da sviram. I kad sam ušao kod njega, on je već svirao nešto, ja sam rekao, ja bih volao to što ti sviraš, da me naučite. On kao, molim, kao i da, i onda mi je on otvorio tu ljubav prema džezu. I to nije bilo nazad onda. To je bilo to. Da li neko u porodici se isto bavio muzikom? Moj ujak. Znači ima tu i genetike? Pa ima genetike, da. Pošto sam se vratio, moje rođe se razvili, pa se vratio za Zrenj. I onda kao, pošto sam bio mnogo mali, malo mi je bilo čudno, taj kulturni šok iz Berlina da se vratim za Zrenj. Ne mogu ni da zamislim, ne mogu da kažem mogu da zamislim. Bilo je super, mi je on stavio gitaru u ruke, to je bilo to.